I danas konačno posle dugo, dugo, dugo vremena, mislim, nije dugo. Godinu dana. Znači, od početka našeg snimanja, Anđela nijednom nije htjela sa mnom durati Eat it or wear it challenge. Ja sam jako ubedila. Vi stalno ste tražili ovaj challenge, mi smo stalno željeli da ga uradimo, stalno smo planirali, a meni je stalno bilo žao, čekaj Nađa, sad smo sve završile, čista mi je kosa, ne mogu sad da peljam kosu jer će posle da me mrzi da perem, sad mi čista kosa, uvijek mi je bila čista kosa za ovaj video i mrzila me da je odlučila da je bude prljava i da je snimim. Danas mi opet nije prljava kosa, ali ajde ćemo da te snimit ćemo pa ću da perem opet jer imam vremena jer nemam šta da učim posle, mislim imam da učim, ali... Tako moćiš meni. Ali nemam toliko, znači imat ću vremena lijepo da... Jel se kupam? Okej, ovo je prešlo. Obucimo se u naše kostime za ovakve prljave ide. Mi smo haljinice. Evo ne. Mama ih izdizajnirala. Izdizajnirala ako na nas. Dizajnirala. Da vam što sam rekla. Izdizajnirala. Možda sam mi rekla. Da se da kaže. Dizajnirala. Kako si sama? Da li je moguće da neko sad usisava nešto? Excuse-moi. Vratila smo se. Ovako, ako budete čuli bilo šta... Jer ovdje neko pored buši, neko šiša travu, neko se stava auto, neko lupa. Neko lupa, čekat ćemo nešto, tako da... Ne znam, ne da nam se da snimamo ovaj video sa vakako. Tako da zanemarite na... Tišina. Avion. Sad će neki avion, 100%, eto. Hajde da mi krenemo na ovaj video i da se potrudimo da on izgleda što bolje. Tako da... Imamo namirnice. Nećemo vam reći koje su, vidite ih možda neke. Dobre, loše, neka je za mene dobra, za Nađu loša, za Nađu dobra, za mene loša. Sve jedno. I ubit ću se, majko moja, i nadam se da su vrte. Imamo ovdje da izvlačimo brojeve. Zimi za mi, zum! Zimi za mi, zum! Le, ja to nikad ne kapiram. Ja biram šta hoću. Uvijek Nađa bira kako je odgovara. I broj... 5. Broj 5. Patrika! Hvala. Aleva Patrika. Ha, Nađa, hoćeš li to popriti ili prositi sebi na glavu? Ovako, da, nismo ni objasnili o čemu se radi u challenge. Challenge se radi, ako nam se nešto sviđa, mi trebamo da ga pojedimo. Ako nam se ne sviđa, mi moramo to sebi na glavu da prositi. Druga osoba moramo prositi. Tako da, da, druga osoba. A moramo kašiku da pojedemo, ako krenemo da jedemo i ne pojedemo, opet idemo na glavu. Tako je. I, da, to je to. Hajde. Pa da probam da jedem. Da ćeš da jedeš, pa da... Ale, Pane, ko kada će to da jede, te ljuto? Ali, ova nije, ja mislim, ali... Umirisi, ajde, to je obraću na glavu. I sad mogu biti kakvim kako hoću da... Da se pogleda. Moja mama, samo to ima. Pa šta ima, daj se kupit ćemo i nove, ili tako? Zabi, beri, da to... Spusti ga! Ne, nemoj da treseš! Nadam se da ćeš uspjeti ovo da opereš. Da bi u kore skroz ušla. Da. Good. Tvoj red. Tvoj red. Molim Boga da joj ne padne nešto lijepo. Samo molim Boga i sad će za inat meni da joj padne nešto. 9. Ok, ovo je nešto bilo neki... Neka... Neku mlijeko krem nešto. Neki krem, ne mlijeko, ne znam. Ću da probam. Kašiša jedna. Mi se otvori. Ja ti se pa. Koliko mlijeko? Možemo da vrtiti. Ajde. A ovo Nađa bre znala. Ajde, ne znaš ništa. A Nađa! Ne, ne, ne. Ajde! Ne znaš ništa. Slatko, nako nije... Uvijek to mi gremo, nije loše. Okej. Osam. A to je mleko! A ne, to! Pika, šta ti mi se da bi treba
samo da pomognem da piješ još bolje. Pa? Pa okej, molim vas, pogledajte kako mi je ovako slatka ta jeje. Slava sreda! Možda znam kako će biti, aj slikaj mi da vidim kako će biti kad se otfarbam u crveno. Što ne voliš maslinki. Auh, da. Hoćeš? Ne. A ne. To ti si sad puno da mi prostiš. Nemoj molite mnogo da mi masliš kolo. Slušaj. Tu čuš li malo? Dosta. Lede na lice. Uj, lepo. Brzo mi treba neka malica, kada ćeš mi u oči. Ti idem u pomoći. Ljudi, naša brzo. I, a, ona nije normalna! Kroz matnjeca. Daj, čekaj, brzo, tvoje ruke. Daj, čekaj. Kako će mi s nosa? Ne. Za mogu, Marijon, prekinite. Tu malo će ti odu ovo. Čekaj, jao, bože, nemoj na lice. Nemoj na lice, ono. Na lice. Ajde da sklonimo što je već probano napred. I joj, šta imamo se, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da ih malo spojimo. Znači, ja sam skinula i pola šminke. Da vidim što imam. Evo ima ovdje malo celo, čekaj, ovdje. Hop. I tu. Eto, dobro, ne. Ja ne znam da ću se isperam od ovoga. Ulje, ljudi, zamislite da sipate ulje na kosu. Broj dva! Pa ne. Pa neću, majke, meni ulje. E, ne da ti voćni jogurt ukoliko ne oliže to. Pa nisi lep. Nođa jedna kašika je bila u pitanju. Znači, ja ne volim voćni jogurt, tako da, mislim, mogu da ga jedem, ali nije nešto što će da mi bude žao ako ne pojedem. Ali u ovom slučaju možda hoće. Nije. Jedan. Nić. Da, stvarno nić. Sad ću budem pokovana, majke mi. Znači, nisam dao ovaj challenge baš zbog ovakvih stvari. Stavit ću mi ti neki sos posle. Baš zbog ovakvih stvari nisam htjela. Molim te. Ima samo jao. Mogu u lice. Ajde. A piše nam da je na tebe, ne mora na glava. Jo. Spusti ruke i žmuri. Okay, nema samo u oči. Ne, žmuri ti, samo žmuri. Tako jako i nećete uđu oči to glasiti. Ne, a ćeš i na glavu? Da. Baking a cake. E, na primjer, ti si baking. Ništa te nisam razumela.
Znate moje poznavanje engleskog jezika. Da, ja sam smijem kao psihopata. Ako se neko pronašao u mom poznavanju engleskog jezika, Nađa! Neka i on komentariše isto. Da, ali to nije da, dobro, trebate znati engleski. Ja učim sve više i više. Ajde, pričaj nam nešto na engleskom. My name is Angela. Wonderful. What you want to know? What do I want to know? I want to know what do you plan on doing when you become a bigger YouTuber? Yes, yes, I am a bigger YouTuber. Šalim se, razumela sam, ali ne znam da odgovorim. 10. Ja sam pokovana. Ajde. Najda, ti to ne voliš. Ali mogu da jem. Ali neće! Ali hoću da probam. Ali ja sam da probam, ali ja hoću. Nećemo te forsirati da jedeš nešto. Ne voliš, čekaj, ušao mi! Ušao mi strašno u oko. Daj, da ti obrišem. Čekaj, čekaj. Dođi. Pa ti obrišem, brate. Pa znači, glupa si mnogo. Pa nisi smela to da uradiš. Nisi smela to. Pa ja se stane sve kom si vam kata. Ušao mi strašno u oko, ne? Ne, nije, ne bi. Jeste. Ali da te bilo sad da si malo. Nije ljuta, vratila se. Ne, ovako, pa sam da kažem da mi je ušlo maslinovo ulje u oko i mama mi rekla sipa još možda ti pozelenio. Pošto ja zna da volim zelene. Pa ne, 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 dala sam. Ja ću sam. Ne. Pa vidi tvoj sat. Brašno mi ušlo. I brašno i maslinovo ulje mi je ušlo u oko. Tako da ono. Sve ću smrti zibom uvo. Samo probaj. 6. Rekao sam da će biti i sosema. Ja ne mogu. A nemoj uvod, to ne mogu da operem. Dobro, važno na glavu ću. Nemoj, izaberi neki samo drugi deo tijela. Samo čučno. Možeš slobodno ovako na mene. Ma da, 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 to će do te. A ne! Da, da, ispod tu. Ajde. A, pardon! Sve tu ovako. Opet tu ovako. A nisam moleki vidio, da ću briši se. Kako da ne? A nisam stavila popola. Poletelo, majke, i ja maskara! Ubit ću se. Možeš malo ovdje. Sve ćeš ovo ti da čistiš. A ba to ćemo biti trebu i gotovo. Tako je treba. Nađa, oko mi... Kožu sam upočitala sve. Jadno, moja kožica. 4! I like it. Ja ovo jedem. Nije fair, majke. Gledaj. Ovo je inače kukuruzne. Ja ću što prije da završim ovo. Evo ovako, broj 3, turšija, ali ne turšija kao paprika ili tako nešto, nego voda iz turšije. Što ću ja da pojedem. Drži. Jer ja ne mogu još u turšiju da gajem na cijelu glavi. Da se turšiju ne volim. Nora! Ti hvala prošlo! Istelo! Prošlo! Ne lađe! Više nije sve. Sve mu mazala sa njenim namirnim nekrom. Ko još mi
situacija se konačno malo smirila napolju. Odjednom kad smo mi završile challenge, sve je prestalo. Kao i obično. Ali dobro. Ili ipak nije. Ali nema veze. Nama je sad ovaj challenge bio prezanimljiv i jako smiješan. Ja se lepim, bukvalno. I samo da kažem da znamo da igranje hranom nije lepo, ali ovo je challenge, tako da nekad je malo dopušteno. Nismo sve bacile, nastavit ćemo da jedemo ovu hranu koja nam je ostala. Nije lepo igrati se hranom, ali ovo je ovakav challenge, tako da smo se malo zabavile. Volimo vas puno i lajkite. Ako ste se vi zabavili sa nama, lajkite ovaj video, komentarićete ga i prijavite se na naš kanal. Vidimo se, ćao!